Hello, Dragons and Back Beaters. Tako, ja sam se vratio i naravno nakon što sam se vratio, molim vas da pogledajte ovaj video. Ovaj tu. Ovaj tu. Ovaj tu, da. Da, taj. Da, ovaj tu. Aj, klikni. Pa klikni! Tako je, danas ću pričati o nekim potpuno drugim stvarima koje ljude rade, znači. I objasnit ću vam zašto naravno nisam mogao dugo snimat. I nisam mogao jednog razlika, zato što sam imao obaveza, naravno nisam imao obaveza, pa nisam mogao, naravno. Sada nisam, zato nisam. Nisam, mogu. Nije to znači, zbog toga nisam tam bio. Tada ću da sam poznao, zbog toga ću. I eto, tako, vratio sam se snimat šta vidim svaki video u jednom tjednu, čekajte, kredo, kad će biti to? Ništa, vidimo se do sljedećeg puta. Ćao. I nemojte zaboraviti klikni. Ma šao.